svima. Uvijek je posebno zadovoljstvo i posebno sam ponosna kada mogu da kažem evo još jedna luna se otvorila. Posle svih onih gradova Šabac je došao na red. Drago mi je da smo našli ovako divne ljude koji će to da prate sa nama i da vam približe lunu. Luna bude u Šapcu isto kao što je u svim drugim gradovima u regionu. Hvala vam što ste večeras ovde, što ste odvojili svoje vreme, što ste se naoružali osmesima i pozitivnom energijom i došli da podelite ovaj trenutak sa nama. Svaki početak je važan, ja verujem da će ovo biti jedan dobar početak. Uživajte večeras, uživajte se nama, hvala vam na podršci, hvala na svemu što pratite ono što radimo i nadamo se da ćemo i u buduće moći da odgovorimo svemu onome što vi želite i da pravimo stvari kakve se vama dopade. Još jednom hvala, uživajte, lepo se provedite večeras.